jednostavno ne podržavam to. Jer sam ja sam napišeći, onda ne bi bilo realno, na primjer, dodamo kafića da ne možete, da je zabranjeno pušenje. S jedne strane mi se čini da je to neka vrsta represija, s druge strane, ali opet mislim šta to je. To je pušenje, nije dobro za zdravlje, ali s druge strane, verovatno je u opštem interesu da se to zabrani. Za zabranu sam, da iskreno ja sam pušač, ali je prijatnije kada je svež vazduh. Prvi svega ja pušim, tako da mislim da su pušači diskriminisani i treba im omogućiti prostoriju, ništa više, da budu zadovoljni i nepušači i pušači. Ništa mi ne remeti ni jedno ni drugo, ja se da pušači. Duvanski dim je generalno veliki problem ovo današnjice i mnogi ljudi obolevaju od kancera pluća i jednostavno nije prijatno kad se, na primjer, sredite i odete u kafić i onda se vratite sa kosom koja je sva umirisala od dima. Od uvek sam bio za to da se zabrani po kafićima i kafanama i tako i restoranima. Prvo, zbog čega mislite da bi trebalo? Pa prvo nije zdravo, a onda ne znam. Znači, smeta drugima. Pa jednostavno nisam. Dalje si pušač. Nisam. Ali nisam se zabavio. Ali nisam se zabavio. Hvala. Pa nisam za. Meni ne smeta, ja ne pušim, ali ne smetam. Ipak, ne znam, nemam pojma, ne kradi. Kradi svako što želi, nemam pojma. Meni ne smeta, meni dim ne smeta, ne smeta mi ništa, ali ono, ne pušim, ne palim cigare, ništa. Nije uopšte prijatno da kad dođeš u restoran i onda da svuda puši, da ne možeš da dišeš kako treba, nekom to stvarno smeta. Ja i u svom stanu ne pušim cigarete, znači izađem vani na balkon, ispušim cigaretu i manje će se pušiti cigarete. Biće zdravija atmosfera. U principu navikne se čovjek na sve, jer sam čula da se ranije pušilo i u autobusima i u avionima, pa kad su zabranili, onda je postalo nekako normalno da se više tu ne puši. Pa pretpostavljam da će biti koristi od toga za nepušače na gradova cilje da ljudi budu zdravi. Može da se zabrani pušenje u zatvorenim prostorima zato što prosto svima je prijatnije ako puši, ima varijantu da izađe ispred. Da li ste vi pušač? Jesam, da. Ali bih podržala takvu inicijativu. Hvala vam.